Evo, nalazimo se u pekari po slastičarnici Zvezda. Tu je Paško Čaba, šef za ovu priču, pa će nas provesti kroz ovo. Ja sam šef Caritasa. Caritas je jedna najveća dobrotvorna organizacija ovde u gradu. I zahvaljujući se jednom projektu što dolazi iz Austrije, mi smo otvarali ili u toku smo otvaranje pekare i poslastičarnice tu u zgradi bivšeg bioskopa što je bio u Subotici. I mi smo baš danas počeli probno pecivo, znači od pečenja i od... Čekamo biskupa, Slavko Večeri nam dolazi da posveti peć što smo dobili, ali svečano otvaranje za poslastičarnicu i za pekaru, kada ćemo fiskalne kase službeno uključiti, to će biti tek 20. septembra. Do tada mi radimo svaki dan jednu smenu, kasnije ćemo... Uhodavanje nekoga. Ovo je uhodavanje, tu nam je pekar, majstor iz Austrije. Jedan je bio tu da nam uključi, da zapravo da u peć naš, što je jedan specijalni peć iz Austrije. Da je naš tim. I to ćemo odmah pokazati. Evo, pecivo što smo noćas radili, od ponoći pa do sada. Što je bitno, zanatska pekara, ja ću ovako nazvati, zanatska pekara znači u ovom trenutku da apsolutno ne koristimo adjektive, nego kiselo testo i kvasac tamo gde treba, naravno, kod ovih slatkih poslastica, znači tamo tu ćemo ovaj više koristiti kvasac, a kiselo testo koristimo. Evo, idemo dalje. Vidimo raženi hleb, ono što je jako bitno. Raženi hleb će nam biti tu. Puno puta su nas pitali da li ćemo imati raženi hleb. Ovo je 100% raženi, pravi raženi hleb i plus bez adjektiva, bez dodatnih tih sredstava. Razne vrsni hlebovi, beli hleb, pa onda polubraun, pa onda tu su nam lepinje što smo noćas proizvodili, pa tu su nam razne onda te buktice, pa ima tu, evo na primer za hamburger što je me predviđa, veoma mekano, veoma fino. I naravno, ovo su samo počeci i to je jedan prosek od sortimenta što smo počeli proizvoditi, ali kažem, pekar nas uči svaki dan plus nešto novo, nešto i vidjet ćemo što nama Subotičanima bude dopalo, od toga ćemo malo više, ako nešto vidimo da ne ide, to ćemo skinuti i uvijek ćemo istraživati šta naši Subotičani najradije kupuju, od toga ćemo onda više. Evo, i stigli smo baš u pekaru, panorama pekara, znači ljudi koji prolaze tu ispred kioska ili ispred ovog velikog prozora može da prati šta pekar radi. A ovaj peć, što je veoma interesantno, znači na licencu Gregera ide, znači Helmut Greger je naš najveći savjetodavni koji je izmislio i konstruirao ovaj peć, dole se loži na drvo. I imamo, to su dve etaže, gore ima 460, 420 stepeni, dole je preko 500 stepeni. Mi radimo noćnu smenu, radimo smenu što će biti prepodne i popodne nam radi poslastičarnica. Evo, peče se hleb i evo nam je majstor iz Austrije koji nas uči i koji je bio zadužen da uopšte ovaj peć, pošto nov je peć, tako da on je imao zadatak da prvi put uloži i da je pokrene. Da pokrene, tako je. I ako dolazimo dalje, onda tu se vidi, tu su nam frižideri, to su nam hladnjači i naravno imamo i druge mogućnosti.
I puno stvari su nam još na carini, na carinjenje. Zato do 20. mi ovu pekaru nećemo otvoriti, jer za laminiranje, za kroasane, za listato testo nam mašina još nije stigla. I još dosta sitnih stvari što očekujemo. Ali od danas mi probno verziju smo otvarali pekare, čekamo biskupa koji će uskoro stići i želimo posvetiti peć i želimo krstiti. Dobit će ime Florijan. Florijan, sveti Florijan, je zaštitnik svih vatrogasaca, svih pekara i mesara. I zato će naš peć dobiti ime Florijan. Znači tu će biti sve krštenje. Hvala lepo, Paško. Vidimo se.